Učenici osnovne škole Mlada pokolenja iz Kovačice zajedno sa svojim nastavnicima su i ove godine povodom Međunarodnog dana žena pripremili šarolik kulturno-umetnički program koji je publika imala priliku da vidi 6. marta u Domu kulture u Kovačici. Ovom prilikom, kao i svakom prilikom, na najlepši mogući način, svi učenici, znači od 1. do 8. razreda, čestitali su 8. mart svojim mamama, bakama, drugaricama, prijateljicama, možda svojom pesmom, svojim recitalima, svojom igrom, na taj način dajući im deo svoga srca, ono što je u stvari najčistije, najiskrenije, svoju ljubav. Učestvovali su, kao što sam rekla, svi učenici zajedno sa svojim nastavnicima, mentorima, a naročito prvaci koji su se prvi put predstavili kovačičkoj javnosti, prvi put izašli na scenu. Učestvovali su svi učenici prvog razreda, to moram da naglasim, bez obzira na individualne razlike i kvalitete, znači svako dete je učestvovalo i svako dete imalo priliku da svoje majci na ovaj način čestita 8. mart. Učenice prvog tri odeljenja, Iskra i Lena, objasnile su nam kakav je program pripremio njihov razred i koliko dugo su trajale pripreme. Danas smo pripremili da bi 8. mart bio jako lep i da bi se sve bilo jako lepo, zato što da bi 8. mart bio dobar za mame i da bi sve bilo tako predivno. Bili smo učili da recitujemo i da plešemo. Nama je trebalo da se pripremimo za program, pa možda puno. Mama, to je mir i suze, mama, to je sveti maj, mama, to je sveti maj. Kakav je to praznik 8. mart? To je dan žena. 8. mart je praznik tad kada želimo da kažemo mamama hvala. Osim priredbe, mame su dobile i originalan, ručno izrađen poklon. U školi sam radila i mislim celo odeljenje smo radili. Uzeli smo neke tegle pa smo onda tamo stavljali plastelin i onda smo tako ukrašavali nekim perlicama pa smo onda pravili neke čestitke i onda smo stavili u kesu i danas u petak smo davali mamama. Program je protekao u prijatnoj atmosferi i svi, a pre svega mame i bake, su bili vidno uzbuđeni i emotivno ispunjeni i decu su nagradili velikim aplauzom.